Mi unazad dve godine svakog meseca tražimo od komisije za saglasnost za zapošljavanje saglasnost. Najpre to upućujemo ministarstvu za lokalnu samoupravu, od njih očekujemo da posle odobrenja te saglasnosti uputi ministarstvu za financije. Do sada nismo dobili ni jedan pozitivan odgovor, odnosno nikakav odgovor do sada nismo dobili, uvijek smo ostali bez odgovora. Iako imamo izraženu potrebu za zapošljavanje, iako imamo manjak zaposlenih ljudi. Pre nekih desetak dana ja sam lično gospođi Ani Brnabić uputio urgenciju, gde sam je zamolio da obrati pažnju na dopis iz Pirota, gde mi tražimo saglasnost za zapošljavanje. Ja verujem da će se to uskoro odmrznuti, da tako kažem, jer one opštine i gradovi koji imaju manjak zaposlenih, manje od maksimalnog broja, zaslužuju da konačno dobijemo saglasnost i da te ljude zaposlimo. Dakle, ovde su vrlo važne dve stvari. Pored toga što je manjak zapošljenih, to nije u prvom planu, nego preka potreba da se poslovi obavljaju, tako? Apsolutno, dakle, kod nas sad 17 upošljenika na određeno vreme su raspoređeni na onim poslovima gde bi trebali da rade posao za stalno i nose posao opštine i grada i gradske uprave i zaista dovodi se u pitanje kvalitet obavljenih poslova ako nam se ne dozvoli zapošljavanje. Dakle, nije ovo neki naš zahtev iz da bi se koliko forma samo ispunila. Da bi se popunila forma ili zato što nam zaista ne treba, nego upravo suprotno, neophodno nam je da zaposlimo ljude da bi kvalitet poslova koji do sada obavljamo na dobrom nivou zadržali da tako bude i dalje.